Još jednom želim Božji blagoslov svima. Neka nas njegova reč ohrabri. A i neka nas menja. Znate, ako bih rekao da je dobro, baš nije baš dobro. Znate, obišao sam na stotine crkava i evo pozive i danas svima nama ovde i meni ponovo poziv da ne dozvolimo da upadnemo u gatku legalizma. Imam osjećaj da nedostaje tog soka, te blagodati u našim crkvama. Nekako smo umrtljeni i jednostavno to je ono što sprečava, nažalost, veliki broj ljudi da budu deo nas. Nije to slučaj sa svim crkvama, shvatate? Znači, nije to tako sada, ali nazire se prosto neka forma. Znači, dođemo, mantamo, idemo kući, onda nas nigde nema 6 dana, opet dođemo, a nekada dođemo da istresamo svoje frustracije u crkvu, jedni na drugi i tako dalje, kao da to tako mora biti. Zašto ovo pričam? Zato što postoji velika razlika između religije i hrišćanstva, biblijskog hrišćanstva. Znate, religija je nešto što daje čovjeku određene smernice, treba ovo da radiš, treba ovako, treba onako i tako dalje, ali tu nema duha. Međutim, postoji velika razlika između biblijskog, onog pravog, Božjeg, da kažem, hrišćanstva, koje Bog traži od nas, a to je da naš odnos treba da bude sa živom osobom koja je Isus Hristos, a iz nje izlazi blagodat. Vi se sećate šta je rekao apostol Pavle. Kaže, jer se sada blagodat izlila u srca naša duhom svetim, sa krsta. I ta blagodat nešto stvara u nama. Stvara blagodatne ljude. Ljude koji su spremni da oproste, da zagrle, da daju drugu, treću, šestu šansu. Ljudi koji su puni života, radosti i tako dalje. I to menja situaciju. Ja sam bio pozvan da budem i gost u nekim pentakostalnim crkvama, evanđeoskim crkvama. Oni su daleko, nažalost, od istine u mnogim stvarima. Ali imaju neku radost, imaju neki život kad se uđe, neki osmeh, nešto posebno, što nekada nama nedostaje. To pričam zato što sam obišao mnogo crkava, i velikih i malih, i u dijaspori, inostranstvu, i vamo po Srbiji, i tako dalje. Kao da je nestalo tog entuzijazma u nama. Znate šta je entuzijazam? Teos. Entuzijazam, znači dolazi od dve reči, teos je Bog, u Bogu. U Boga, a odatle izvire sve, odatle izvire život. Znam ja, imamo mi probleme, imamo bolesti, imamo mnogo toga što nas pritiska u ovome svetu, ali mi možemo da se uzdignemo iznad toga i da budemo radosni u duhu, jer to je ono što privlači i što osvežava. Pazite, Jevrejima 12. poglavlje, 1. i 2. stih kaže apostol Pavle, zato dakle imajući oko sebe toliku gomilu svedoka, da odbacimo svako breme i greh koji je za nas prionuo. Sa trpljenjem da trčimo u bitku koja nam je određena. I sada ključna misao kaže, gledajući koga? Načelnika vere i svršitelja Isusa, koji mesto određene sebi radosti pretrpe krst, ne mareći za sramotu, sede sa desne strane prestola Božjega. Ovde vidimo poziv, znači imamo informaciju koja je vezana za ono što Isus uradio i šta je Bog uradio u Isusu. A onda imamo poziv da gledamo, da naše misli mi ne možemo vidjeti fizički. Ja evo sad vidim plafon, ne vidim ja ništa iznad ovoga. Ali taj poziv da gledamo, znači da razmišljamo, da promišljamo, da shvatimo šta je to Bog u Isusu uradio za nas. I onda to nas oduševljava. Znate, kada smo bili mladi, bili smo zaljubljeni, o tako? I onda u mom komšiluku u Bačkoj Palanci svi su znali da sam ja bio zaljubljen. I Gospava, i Saveta, i Toša, i Gojko, svi su znali. Zašto? Zašto sam ja tako ćutao? Ma znali su. Znate, to se zna, to se vidi, to se čuje, to se prepoznaje. Tako mora da bude i naš odnos prema Hristu, da ljudi vide da mi imamo nešto što oni nemaju, ali ne zato što smo mi sad bolji od njih, nego da bi i oni poželili da imaju to. Da oni požele da imaju to. Znači, ovaj tekst nam kaže da gledamo na Isusa u Svetom pismu da bismo saznali
pravu istinu ko je on i šta je on uradio za nas. Da gledamo na Isusa raspetog, da u njegovoj prolivenoj krvi nađemo otkupljenje i pomirenje sa Bogom, da gledamo u Isusa vaskrslog, da bismo u njemu našli pravdu kojom jedino možemo biti opravdani. Vidite, kada sam razgovarao s nekim pentekostalcima, vidite ovde ove ploče zakona. Kaže, to više ne važi. Pa rekao, čekaj, ti si hrišćanin? Pa kaže, da. Kaže, ja verujem u vaskrslog Hrista i kaže, mi smo u Novom Zavetu. Kaže, šta ti stalno nabijaš taj legalizam i jaram Starog Zaveta? Kaže, to je prošlo. Pa čekaj, prijatelj, polako. Rekao, ti si hrišćanin. Jel smiješ da ubiješ čoveka? Jel to greh? Kaže, jeste. Dobro. A jel smiješ da činiš preljubu? Kaže, ne, to je greh. A jel smiješ da lažeš? Onako namjerno da bi pridobio nešto? Kaže, to je greh. A gde piše? Gde piše? Pa onda jel treba ili ne treba? Ali postoji, znate, onaj tekst proročanstva kaže, idu dani kada ću načiniti sa domom Izraelju novi zavet u krvi mojoj. Kaže, izvadit ću njihovo šta? Kameno srce. Čega je simbol kameno srce? Ne može kameno srce da drži zakon Božji. Kaže, izvadit ću njihovo kameno srce i staviti im mesno. A pazite, proces vađenja srca kamenog i stavljanja mesnog podrazumeva smrt. Zato tamo kaže u Novom Zavetu celo vreme nas uči Pavle, moramo umreti sebi. Kaže, izvadit ću kameno, staviti mesno i zakone moje u vas i daću vam duha mojega da biste mogli da ih tvorite. Ne da ukidam, nego da bi, to je deo Novog Zaveta. Vidite, znači kada gledamo na Isusa, da nađemo pravdu kojom jedino možemo biti opravdani. Zašto? Zato što Hristos u nama vrši ono što mi ne možemo kao ljudi. A to je život po novom mesnom srcu, po Duhu Svetom. Da gledamo u Hrista proslavljenog, da bismo u njemu našli našeg zastupnika pred Ocem koji prašta naše grehe. E sada, pošto razmišljamo o karakteru koji je nemoguće, znači nemoguće je karakter menjati i dobiti da bude sličan Bogu bez toga da gledamo u Hrista. Gledati u Hrista znači razmišljati o njegovoj smrti, o poniznosti, o vaskrsenju, o ustoličenju i šta sada Isus radi. Ako to nemamo pred našim očima, džaba sve. Pazite, ja ove godine punim 50 godina. A što su to godine? Ama ljudi, shvatio sam, verujte mi, ne želim više da ulazim u neke debate, prazno je. Da slušam stvari, da se bavim nekim analizama, nekih tekstova, šta je svrha toga? Hrišćanstvo je jedna vrlo jednostavna stvar. Raduj se u Hristu. Boga se boji, zapovesti njegove drži. Ja sam nekada čitao, sad ću biti teolog, pa ću biti magistar, pa ja sad treba da čitam nešto. U jednom momentu da bi ja završio neke ispite tamo, ja čitam neke radove, pa jedan tekst iz Biblije, cede ga na 200 strana. Šta je smisao to? Ko će to čitati? Šta će to meni doneti? Izgubim vreme i ništa. I onda se pitam šta je svrha. Ma idi i kaži čovenom komši, mene interesuje ko živi u ovoj kući tamo. Ko živi? Da li taj čovjek zna nešto Isusu Hristu? I kako ću ja naći način da mu nešto kaže? To je moj život. To je moj život. Zašto? Zato što u toj promeni tog komšije, Janka, Marka, onog na pijaci za krompire, to sam vam pričao, tu ja vidim radost i smisao da je moje vreme utrošeno, je li tako? Da je utrošeno na nešto. Sad ja mogu da čitam tamo, ne znam, da studiram danima, godinama i sad ja nešto sam pametan. Šta je to? Treba čitati Bibliju, razumete? I dozvoliti da ta reč Božja nešto stvara u nama, to je karakter. Zato naslov, kako ide naslov ove propovedi? Pasoš za nebo. Pazite, to gledanje proizvodi nešto. Matej 4.16 kaže, ljudi koji sede u tami, videše videlo veliko i onima što sede na strani u senu smrtnome, zasvetli videlo. Znači, Isus je došao u vreme najveće tame u ovaj svet. On je bio to moćno videlo po sebi.
Znači, u njemu je bilo moćno videlo zašto je on Bog u telu i on je od večnosti. I zato Isus kaže u Jovanu 9.5, Jovan 9.5, kaže, dok sam ja na svetu, šta kaže? Videlo sam svet. Ja to razumem da je Isus videlo. Pa normalno da je videlo zato što i ne može tama da ga obuzme, jer on je Bog. On je pobedio tamu, pobedio je greh. Ali šta sam se ja iznenadio? Kaže, vi ste videlo svetu. Kako jedan Zoran Marcikić, grešan čovjek, može biti videlo svetu? Kad sam ja se rodio u grehu, sam grešan. Ja razumem da Isus kaže, ja sam video. A kako ja ili ti možeš biti videlo? Ne može se grad sakriti kad na gori stoji. I onda zato Isus kaže u Mateju 5. poglavlju, tako da se svetli vaše videlo pred ljudima, da vide vaša dobra dela i slave Oca vašega koji je na nebesima. Jer pre toga Isus kaže, ja sam vama primer. Jer kaže, posao svrših koji mi je dao Otac i ja sam proslavio Oca. I zato je Isus mogao da kaže, ko vidi mene, vidi Oca. Nema tu poništavanja ličnosti. Otac je Otac, Isus je Isus. Ali Isus je hteo da kaže, sve što ja činim ispunjava volju Očevu. Jer me on poslao da ga proslavim. Da li ja smem da kažem danas ili ti, ko vidi mene, vidi Hrista? Isus kaže, vi ste videlo. A Isus kaže, ja sam videlo. I vi ste videlo. Da li ja smem danas da kažem, ako vidiš mene, komšija, Mile, vidiš Hrista? A trebalo bi. Je tako da bi trebalo? Jer, pazite, Dietrich Bonhoeffer, koga ja jako cenim, zato što je bio autentičan, nije on samo pisao neke knjige, nego je bio to što je pisao i dao svoj život. Obesili su ga. Zašto je bio čvrst? Zašto je ukoravao nacizam onog vremena? Dietrich Bonhoeffer u svojoj knjizi Etika je napisao, kaže, cilj našeg hrišćanskog života je, pazite sad ove reči, ja pretpostavljam da vi Makedonci ćete razumeti, kaže, suobličavanje, kako bi Dule preveli, a tako, suobličavanje ili uobličavanje lika Hristovog u našem životu. To je svrha hrišćanstva. Ako nema toga, pazite, to je deo karaktera, znači da se lik Hristov, sve ono što je on bio i jeste, suobličava ili uobličava u moj lik. Tako postajemo Hristoliki. I tako ljudi vide da smo drugačiji. Neće nas svi voleti zbog toga. Neće nas svi voleti, mrzeće nas. Cepali plakati, sad kad sam bio u Mitrovici, kaže meni Bogica, kaže, ajde da vidiš kako su cepali plakati. Cepaju. A da ga pitaš stvarno zašto to radi, ne bi znao da ti kaže. Zato što ga zlo nagoni da cepa. Zašto? Pa da bi što manje ljudi videlo. Vidite, zlo se bori, Sotona se bori da što manje ljudi vidi da bi se spasilo. A mi treba da se borimo da se što više ljudi spasi. Jer znate ono kad jedan naš propovednik iz Mađarske putovao za generalnu konferenciju, ne znam da li se čuje tu priču, i sedne on u avion i pre nego što je dolazio do svog sedišta, gleda broj, video čovek koji ovako sedi i moli se. Moli se. I sad on čekao da završi molitvu, seo on i kaže, gospodine, čekao sam da završite molitvu, drago mi je što konačno mogu da putujem s jednim hrišćaninom s kojim ću da pričam. A ovaj ga pogleda ovako, a zašto vi mislite da sam ja hrišćanin? A ovaj propovednik kaže, pa vidio sam da ste se molili. A zašto vi mislite da se ja molim Bogu hrišćanskom? Pa kaže, dobro, ako se ne molite Bogu hrišćanskom, ko ste vi onda? Kaže, ja sam satanista. I mi smo dobili nalog da se molimo da se što više demona sjati na generalno da osujeti vaše planove. Znate, to je istina. Vi mislite da oni sede besposleni. Vi mislite da sada demoni nisu ovde bili po kavadarcima i da su gledali da smute, da što manje ljudi dođe. Ne zbog mene, nisam ja bitan, bitan je Hristos. Ja samo prenosim vest, nisam ja bitan, nego Hristos. Bore se i tekako za svaku dušu. Zato mi je žao što mi nemamo molitvene grupe.
kada je davno Spurgeon propovedao, 1000 ljudi, čuli ste za njega, dolazili su da gledaju propovednika koji gori. I onda su svi došli tamo da ga slave, da ga grle. Kaže, nemojte, kaže, to raditi. Nije to zbog mene. Pa kaže, kako? Pa kaže, ovaj uspeh nije moj. Pa čiji je? Kaže, ne znate, ajde da vas povedem. I on povede jednu grupu ljudi, dole ni stepenice, dođe, otvori vrata, a ono 10 ljudi na molite na kolenima. Kaže, moj uspeh je zbog onih koji se mole. Dok ja propovedam. To je borba. Borba za duše. Borba za svakog čoveka. I pazite, što ste bliži Hristu, vi osjećate više tu ljubav za svaku dušu. Nije on više samo jedan čovek koji se tebe ne tiče. On je čovek koji se tiče tebe, jer i njega Bog voli. I on sad gleda šta ćeš ti da uradi za tog čoveka. A ti ideš, gledaš svoj život, gledaš na svoj sat, ideš, prolaziš pored ljudi, a ljudi umiru. A nama je Bog dao otkrivenje, istinu, a to je odgovornost. A ljudi umiru. Pazite, Isus čezne, zašto? Eto, govorim vam iz svoje duše, Isus čezne da mi budemo oni koji će biti prenosioci, kaže da ljudi vide vaša dobra dela i slave Oca vašega koji je na nebesima. Znači, vi ste videli. Ajde uzmem banalan primer. Sunce, kako ga je Bog stvorio, ima svetlost u sebi, je li tako? On je izvor svetlosti. A mesec? Šta radi mesec? Ako vidite stalno, prati ga, je li tako? Ima svoje one mesečeve mane i prati i onda imate polu mesec, je li tako, mladina, imate pun mesec. Znači, kad je mesec blizu, sunca prolazi blizu, on je pun, jak i noću. Pogotovo ja živim u krajnjem šoru. Zašto se kaže krajnji? Zato što iza moje bašte više nema ništa. Nema bandera, nema svetla, nema ništa. I onda kad je vedro leti, kad izađe sunce, tačno sve obasjava. Možete vidjeti srndaća, možete vidjeti zeca. Znate, toliko je jak mesec. Ali mesec sija zato što prima svetlost od sunca i prenosi. Mesec nema svetlost. U tom smislu mi kao grešni ljudi postajemo videlo. Zašto? Zato što pratimo onoga koji je izvor svetlosti, Isusa Hrista. Ako se okrenemo, idemo nekim našim putevima, postajemo tamo. Znači, šta je karakter? Karakter je skup svih psihičkih potencija, ispoljenih ili još neispoljenih, koje čine posebnost neke ličnosti. A naš karakter se stvara u dodiru, u susretu sa Isusom Hristom. Zapazite ovaj predivan tekst. Kaže, vi ste izabrani rod, carsko sveštenstvo, sveti narod, narod dobitka, da objavite dobrodetelji onoga koji vas je dozvao odakle iz tame ka čudnom videlu svome. Ponovo ta ideja. Jer Bog koji reče da iz tame zasvetli videlo, zasvetli u srcima našim na svetlost poznanja slave Božje u licu Isusa Hrista, apostol Pavle, 2. Korinćanima, ko piše 4:6. Znači, unutrašnjost našeg bića, mi smo grešni ljudi, naše srce je tamno, ali kad prihvatimo Hrista, kad se obratimo, naše srce počinje da sije iznutra. I tada počinje da se stvara Božji karakter u nama. Zapazite citat sestre White, Hristove očigledne pouke, 310. strana. Kaže, karakter, kako je ovo moćna stvar, sad, pazite, karakter izgrađen po Božjem uzoru predstavlja blago koje ćemo sa ovoga sveta moći preneti na buduće. Šta kaže naslov? Pasoš za nebo. Karakter. Evo primjer moje majke. Moj otac je automehaničar. I dobro je zarađivao, radio u firmi, radio je privatno. I dan danas, sa 78 godina, radi privatno. Prosto voli to, radi. Ali majka koja je radila kao trgovac, ona je bila motor. Jovice, rušimo kuću, zidamo, ajde. A ona je bila ideja, ona je bila motor, ova je stvarao pare i mama je radila, ali mama je pokretala. Jedna kuća, druga kuća, ovo, ono, život, rad, bašta jedna, bašta druga, posao 8 sati,
jedna ovo. I onda je dobila rak. Ja sam došao iz Kikinde, kaže sestra, evo, kaže, umrla je. Dolazi pogrebno, ja i tata uzimaju ovako, pošto imala svega 30 kila. Rak je izjeo. Uzima ovako i stavljamo sa tom plahtom u sanduk. Grobar kaže, ovako, do pola kaže, jel mogu cipzar? Rekao, šta imam više da gledam? Gotovo je. Povlači cipzar, poklopac, kaže da nosimo, nosite. Ja sam izašao i ona ode. I ostalo sve. Ništa nije mogla poneti. Ništa. Treba raditi, treba stvarati, treba biti vredan, ali ne smemo zapostaviti naš karakter. To je poenta, shvatate? Znači, Bog kaže 6 dana radi i čovjek koji radi 6 dana imaće, bit će blagosloven i to je dobro. Znači, Bog želi da mi imamo i da budemo blagosloveni, ali ne smemo zapostaviti rad na našem karakteru. Jer kada povuku cipzar i kada se stavi kovčeg, pitanje je šta će biti. Da li ćemo otvoriti naše oči u prvom vaskrsenju ili drugom. To je ključna stvar. Tu je suština svega. Jer sve ovo što je ostalo, evo ja sad dođem, ponekad vidim fasada, otkačila se, uđem gore, buđ u kuhinji, uđem vamo, vidim vlaga u zidovima. Propada. Moljac rđa jede, sav znoj i sav trud. I to ostaje. Ali kad se povuče cipzar, pitanje je samo da li će jednog dana od dolaska u Gospodnjem otvoriti oči u prvom ili drugom vaskrsenju. To je suština. A đavo i tekako želi da svako otvori oči u drugom vaskrsenju. To mu je cilj. Tako da evo, dragi moji, idemo polako kraju. Kada imamo ovakav karakter, ljudi će vidjeti slavu Oca Nebeskog. Evo nekoliko pravila. Prva stvar, jako je bitno koga i šta gledamo. 2. Korinčanima 3.18 kaže, mi koji otkrivenim licem gledamo slavu Gospodnju. Ajde komentar, zašto otkrivenim licem? Šta hoće da kaže apostol Pavle? Zašto naglašava otkriveno lice? Šta to znači? Ili ima neke veze sa Mojsijem pokrivenim licem? Ajde, brzo, malo da pričamo. Zašto kaže apostol Pavle, jer mi koji otkrivenim licem gledamo slavu Gospodnju? Zašto su nekada pokrivali lice? Zašto anđeli zašto čovjek nije mogao da gleda direktno slavu Božju? Zašto je Isaija mogao da umre? Izvolite. Zato što do sada od zadet su sveštene su povjerili našите grehovi, a сега сме ние откупени и той ги взема греховете на кръста и сме ние вече платени и зато с откривено лице можем да видим, zato što вече сме откупени, платени и пред Бога сме вече ispravni. Očistili smo njegove krst. Hvala, to je to. Tačno tako, znači nema više barijere, kaže apostol Pavle, otvoren nam je put ka prestolu blagodati, kad vam zatreba pomoć i tako dalje. Znači, Aba oče, mi smo u zagrlje očevom. U isto vreme, to sam jučer rekao, dok je otac izlivao puninu gneva na sina koji nije zaslužio i kaznu, u isto vreme je grlio čovečanstvo. Ti i ja možemo doći ocu bez da će nas ubiti njegova svetlost. Nema više pokrivala, otkriveno lice, mi smo pomireni sa Bogom, u Isusu Hristu imamo spasenje, zato kaže apostol Pavle, mi koji sada otkrivenim licem gledamo slavu Gospodnju, neće vas više ta svetlost ubiti, ona sada isceljuje, ona leči. Preobražavamo se u to obličje i slavu od Gospodnjeg duha. Ne možemo mi gledati pucačinu, horor filmove, budalaštine, nemoral i očekivati da ćemo ući u slavu Božju. Nema od tog ništa, ljudi. To je laž i prevara. Ako čoveka može da veže 2 sata takva scenarija i da čovjek uživa u tome, pazite, jedan autor kaže, ako sada nije carstvo Božje u nama, sada, uzalud se nadamo onome koji dolazi. Ne možemo mi prosto očekivati da ćemo ući u carstvo Božje, a danas se ispunjavamo i uživamo prosto gledajući neke stvari. Suština je šta gledamo. Znači, mi koji otkriveni gledamo slavu Gospodnju, preobražavamo se. Znači, mi koji gledamo, postajemo tome slični. Samo da nađem ovaj citat od sestre White, mi se sviđa, da.
Čuli ste više puta Velika borba, 450 stranica, kaže ovako. Zakon je naše duhovne prirode da se menjamo kroz ono što posmatramo. Naš um je... Kako ja dobijem želju, recimo, da jedem plazma tortu? Pa vidim tamo, neko mi pošalje, kaže, vidi recept za plazma tortu. I onda domaćica muti keks, pa ovo, pa naranđa, pa suvo grožđe, pa peče kore. I meni se... Ja odem, pazite, ja odem i da kupim parče plazma torte. Ali nije to ta torta. Ono što kupite s polja nije kao kad mama napravi ili kad domaćica napravi. Šta hoću da kažem? Ne mogu ja gledati plazma tortu, a da mi se, ne znam, jede kruška. Ješće mi se kruška kad je leto, pa gledam kruške celo vreme i onda dobijem želju da jedem. Znači, zakon naše prirode je da ono što gledamo postajemo slični. Naš um je prožet onim čime se bavi. Mi postajemo slični onome što smo navikli da volujemo i poštujemo. Čovek se neće nikada uzdići više nego što je njegovo shvatanje o čistoti, dobroti i istini. I to je tako. To je deo zakona ljudske prirode, da to o čemu razmišljamo, tome postajemo slični. Nijedan čovek se nije rodio kao ubica. Ja sam bio nedavno u zatvoru, inače razgovarao sam sa, neću sad imenovati, pošto se snima, jednom osobom koji ima dvostruko ubistvo. I kaže, prvom bila nelagoda i tako dalje, onda sam počeo da opravdavam sebe, a da ti kažem sad da kad bi trebalo ponovo neko da ubijem, nije mi problem, kaže. A zamislite onaj koji je uradio 10 ubistava ili više. To je njemu ko dobar dan. Tako da ne može čovjek biti ništa drugačije od onoga što posmatra. I evo još jedan tekst, tu ćemo završiti, Rimljanima 8. glava 5. stih. Jako je bitno o čemu razmišljamo. Čime se bave naše misli. Jer kaže, koji su po telu telesno misle, a koji su po duhu duhovno misle. Jer telesno mudrovanje smrt je, a duhovno mudrovanje život je mir. Jer telesno mudrovanje neprijateljstvo je Bogu. Zašto? Jer se ne pokorava, šta? Šta je ovdje ispred? Zakonu Božjem niti može. Kako će čovjek živjeti u skladu sa 10 zapovesti kada razmišlja o materijalnim telesnim stvarima? Znači, nemoguće je stalno nešto posmatrati, a o tome ne misliti. I ono što mi se posebno sviđa, to delim sa vama, kaže, posej dobre misli, imaće šta? Dobra dela. Posej dobra dela, imaće šta? Dobre navike. A posej dobre navike, imaćeš dobar karakter. I dozvolite da završim s jednim pitanjem. Nije teško. Kako se spašavamo? Verom ili delima? Verom. A kako će nam se suditi? Pazite, neće nam se suditi po veri. Zanimljivo, pazite, spašavamo se verom i tačka. Dela su samo proizvod blagodati koje je sad u nama. Znači, mi ne činimo dobro da bi se spasili, mi činimo dobro zato što smo spašeni. Tako. Ali pazite, kaže, i doneću platu svakome po delima. Zašto? Zato što dela naša, ono što izlazi iz našeg karaktera, je glavni proizvod vere koja je nešto radila u blagodati u našem životu. Ne možete vi iz rerne izvaditi, ne znam, neki dobar kolač, a stavili ste mlevene blokove i cigle. Ne može. Znači, iz rerne možete izvaditi samo ono što ste ugradili, što ste pravili, gde ste odvojili vreme i što ste želeli da bude napravljeno. A onda cela se kuća zamiriši i svi u porodici su radosni jer će sada nešto lepo pojesti. Tako isto, sve što mi verujemo, sve što pričamo, sve što jesmo se završava kroz naša dela, a dela otkrivaju da li sam verovao ili sam bio praporac koji zveči i radio nešto totalno deseto. Tako da, braćo moji i sestre, vreme je bliže nego što mislimo. Kao što kaže sestra White, Božji sudovi vise nad zemljom kao kap kiše, samo što nisu pali.
stvari se munjevito brzo dešavaju. I mi očekujemo velike stvari u lošem smislu da se dese, jer Isus je rekao da će doći kada šta? Kada se proglasi mir na zemlji. Kaže Isus, tada će doći kao bol na trudnu ženu. Da bi se proglasio mir i da bi se reklo nema se čega bojati, mi moramo ući u jedno haotično stanje. Šta će to biti, ja ne znam. Ali ovo što se dešava nije na dobro. Mi živimo od danas do sutra. Ono u smislu nećemo se brinuti što je mnogo ispred nas. To je u Božjim rukama. Bog nam je dao snagu za danas i danas treba da se borimo protiv svega onoga što je loše i da se borimo za ono što je dobro. A sutra će se boriti za sebe, tako kaže Isus. I moja želja i molitva je da zaista budemo ljudi borbe za dobru veru, za našeg Gospoda, da budemo dobre komšije, dobri prijatelji, da se vidi to moćno videlo Božje u našim srcima i da naš život bude osmišljen i da ima svrhu, da jednoga dana možemo da kažemo kao apostol Pavle, i sa ovim završava. Kaže, dobar rat ratovah, trku svrših, veru održah. I on ne sumnja, kaže, meni je pripremljen venac koji će mi dati Gospod u onaj dan. Neka Gospod da svakome po jedan venac, da se radujemo i da budemo u večnosti. Amin.